Danas sam radosna zbog... Zbog lepog dana, sunce sija, a meni je sve lepo. Tako, čini mi se da ću sve uraditi kako treba. Sada znam da je život... Sada znam da je život u stvari jedna velika igra. Najmirnija sam kada? Najmirnija sam kada su moja deca u redu, kada su svi zdravi i kad znam da im je dobro. Da mogu da se vratim unazad, da promenila bih? Pa ne bih ništa posebno menjala, ali bih svakako promenila kod sebe par nekih stvari koje nisu sada za priču. Dobro. Moja želja nadalje je... Samo da ide sve u dobrom smeru, da svi budemo zdravi, pošto je kod mene zdravlje na prvom mestu, jer smo se suočili sa velikim problemima u porodično. Dakle, da samo bude puno zdravlja i da jedni i druge volimo, naravno poštujemo i da ne prestajemo da pružamo ljubav jedni drugima. I za sam kraj, kada pevam, osjećam se božanstveno.